Brazil, Nicaragua. Ja se ne znam koja je Nikaragva. Rado bi ti je dodala. Nicaragua. A to je Nikaragva, bravo. Šta smo ti dali? Dala Grčku. Hajde Hamza, ne moraš porediti. Čekaj dok se ohladi malo sine, pa će mama... Evo ti. Grčka. Hajde stavi. Koja je to? Koja je ovo? Nisi rekao koja je ovo? Grčka. A koja je ovo? Uruguay. Urugvaj, bravo. Tajland. Tajland. Kostarika. Pa složi, hajde. Pa re, šta je? Šta ćeš staviti? Traži Kostariku. Tunis. Evo, mama će ti dodavat, a ti slaži. Važi. Evo ti. Turska. Evo, Turska. Turska. Čekaj da obrišemo nosić. Pakistan. Evo ti sad ovaj. Koja je ovo? Tunis. Bravo. Čekaj. Koja je ovo? Pakistan. Maroko. Japan. Južna Koreja. Nije Južna Koreja. Evo ti sad. Malezija. Okej. Kina, Vijetnam. Možemo sad? Kambodža. Nepal. Indija. Kamerun. Etiopija. Bravo, majstore. To ćemo napraviti. Sačekaj. Ali ti slaži da imaš. Hajde, koja je Možda to? ti Taju dodavati. Egipat. Bravo, hajde dalje. Evo ti, koja je ovo? Egipat. Kuba. Ghana. Mexiko. Australija. Novi Zeland. Koja je to? Majica. Južnoafrička. Majica. Republika. Česka. Kanada. Amerika. Indo. Indonezija. Filipini. Filipini, Česka. Filipini, Česka. Ja, slični su. Koja je to? Koja je ovo? Čile. Bravo. Peru. Koja je Koja je to? to? Evo ga. Koja je ovo? Limban. Libija. Libija. A to Koja je? je to? To je Madagaskar. Bravo. Koja je to, Hamza? Paraguay. Ovo koja je? Argentina. A ovo? Laos. Venezuela. Venezuela. A ovo? Poljska. Čekaj. A gdje nam je Paragvaj? Paraguay.
Eto ga. Bravo. A koja je ovo? Ako je ovo, Boli. Olivija. Bravo. Olivija. Koja je ovo? Ako je ovo, To je tamo. Ta. Tanzania. Rumunija. Rumunija. Aj ti sam dalje da mu... Francuska. Hajde, slaži. Francuska. I koja je to? Rumunija. Koja je to? Koja je to? Engleska. Ja. Koja Koja je je? ovo? Ja. Njemačka. Bravo. Belgija. Estonija. Hajde dalje. Portugal. Bravo. Hajde. Koja je ovo? Koja je ovo? Li? Libija. Litvanija. Litvanija. Koja je to? Njemačka. Nije Njemačka. Slovačka. Slovačka. Koja je ovo? Koja je ovo? Libanon. Ovo. Liban. Mušić. Izrael. Kazan. Kazas. Kazastan. Ovo? Saudi. Saudijska Arabija. Latvija. Bravo. Ukrajina. Sirija. Italija. Dole ispod, Dole, ispod ispod. Poljske. Ispod Poljske. Koja je to? Bugarska. Bugarska. Koja je to? Koja je ovo? Rusija. A to? Kolumbija. Španija. Jordan. Nije. Jest, jest. Nije. A nije. Na pravo mjesto. Izvini. Koja je to? Koja je ovo? Af. Afganistan. Austrija. Izrael. Koja je to? Koja je to? Švicarska. No. Koja je ovo? I Ili Rusija. Iran. Iran. Holandija. Irska. Irska. I I Mađar. Mađarska. Bravo, Idemo Hamza. dalje. Hajde opet. Hajde. Nemoj, molim te.